Od političke saradnje za smenu vlasti do tehničke saglasnosti o funkcionisanju parlamenta. Odnose u opoziciji degradirala su pitanja Kosova i Metohije, sankcija Rusiji, međusobna trvenja. Sve češće se u javnosti pominju izbori, a za promene je potreban potpuno drugačiji scenarijo koji prizivaju pojedini lideri. Opozicija može do pobede ako vesla zajedno, kaže Savo Manojlović. Boris Tadić poziva sve opozicione stranke da još jednom sednu za sto. Kako će opozicija veslati? Hoće li svi sesti u isti čamac ili će se hvatati za slamku spasa? Mogu li veslači sa leve i desne strane ujednačeno da krenu ka cilju ili će se u disharmoniji vrteti u krug? Gosti teme jutra su narodni poslanici Stefan Jovanović iz Narodne stranke, Aleksandar Jovanović Ćuta, kao predsednik stranke Zajedno, kao i politikolog Boban Stojanović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I oprostit ćete što ćemo, pre nego što pređemo na ovu izbornu temu, sa vama, gospodine Jovanoviću, da popričam o onome što se juče desilo u Žagubici. Dakle, rekli ste da vas je Safet Pavlović udario nekoliko puta. Ne postoji videosnimak? Postoji. Postoji? Postoji jedan. Aha. Jedan videosnimak da mi udara u glavu s leđa. Ali što je udario mene, nego što je razvlačio poslanicu Dveri Radmilu Vasić kroz hodnik koja je došla da preda zahteve sa protesta na pisarnicu. Razvlačio ženu po hodniku, takođe Danijeli Nestorović, takođe narodnoj poslanici su oteli telefon, takođe što su je na silu. Pa me onda udarao, mislim, to je bilo to što je on doveo juče, tog malog Bihalija. To je doveo naoružene ljudi, to nisu ljudi iz Žagubice, njegovi ove zveri, nego ih je neko poslao tamo. Pa smo se posle sreli, pratili su nas, pa smo se posle sreli ispred jednog restorana, da su takođe izašli, taj dečko vozi nešto besno, 150.000 evra, kažu, vredi taj auto. To su ljudi ubice. Znate kako to izgleda? Kad se pobuni neko protiv Safeta Pavlovića, završi u njegovom kazinu, u javnoj kući, pošto vlasnik javne kuće, to je izabrao Vučić, takve ljude. Onda ga izlome od batina. Ali imate vi dokaz da je on... Pa vi ste gledali izjavu Ivana Milosavljevića. Imamo snimak, imamo par excellence, imamo korpus delikti dokaz. I to cela Srbija zna. I sad šta radimo mi dalje? On nastavlja dalje, juče su izašli te njegove zveri da biju ljude. Mi smo uredno prijavili protest i tako dalje. Znate zbog čega sve to? Zato što je Dandi nameračio, napipali su zlato gore na Homolju. I sad kako izgleda to kad imaš zemlju na Homolju, pojavi se Safet Pavlović, ako nećeš da je prodaš, pojavi se Safet Pavlović, pa ako nećeš da prodaš, onda te odvede u kazino, u javnu kuću i izlomite. E, to je Kolumbija Aleksandra Vučića, mi pojma šta se dešava u ovoj zemlji. Tako da ja vas molim, juče na vašem dnevniku nije bilo izjava Radmile, poslanice Radmile i Danijele Nestorović. Uzmite od njih izjave pa ih pitajte šta je juče bilo. Gledalci juče na vašem dnevniku nisu mogli da znaju. Bilo je samo potukli se aktivisti i obezbeđenje. I to nije tačno. I to nije prvi put u Babušnici, prošli put na odboru za ekologiju. Također neke gorile pa smo se na silu... Zato što na tom snimku koji se vidi, vidi se sam incident, ali šta je prethodilo? Ništa, mi smo uredno imali, to jest organizacije dve su organizovale protest protiv tog rudnika, uredno protekao protest, mi smo krenuli uopšte da predamo zahteve s protesta, onda su se pojavili to što se pojavilo. To su ljudi naoružani, ljudi koji su došli tu sa zadatkom iz Beograda, to nisu, kažem, samo obezbeđenje od ovog Safeta. A su identifikovana ta lica, to što vi zovete obezbeđenje? Vidite, kad pitate policiju, pitajte to policiju, onda smo otišli i preparili krivične prijave. Gledaju u podno i tu gledaju šta ovi rade, tuku žene, tuku ljude, policija gleda u podno, smo otišli u policiju da podnesemo krivičnu prijavu. I taj zamenik, načelnik te policije u Žagubici, čega se plašiš ti? Pa on se plaši Safeta više nego svaki građan koji ne sme da pisne tamo. Mi ćemo samo da... Koga ste podneli krivične prijave? Protiv Safeta. Dobro, još je. Pa naravno i tu njegove ekipe, da. Da, protiv Safeta. Koga oni tuku? Pa ko ste vi da bijete ljudi? Pa šta mislite da ćemo mi da ćutimo? Samo da vam kažem, ja sam pozvao juče sve narodne poslanike. Sad ide Uskrs. Da dođemo što više nas. Nas u opoziciji ima. I ako će nešto da ujedinje opoziciju, to su Safet Pavlović i takvi ljudi, i Dandi koji su došli večer upaju naše zlato, ljude rasteruju sa zemlje, natapaju zemlju koncentrom, suporom, kiselinom i cijanidom, da nam ovde rudare, a da mi bežimo sa naše zemlje. Tu ste juče videli,
tu ljubav o kojoj sad ovdje pričamo, nema tu nikakve ljubavi. Ako će nešto opoziciju da ujedini, to su ekološki protesti i to su ovakvi safeti, tako da ćemo posle Uskrsa biti nas 30-40 poslanika, pa ćemo tići do safeta. Mi to moramo istaknemo do kraja. Taka mora da robija. Znači, vi pozivate narodne poslanike, pa i bit će još incidenata. A šta vi mislite, Nataša, šta treba da radi čovjek koga neko tuče ili ga tera sa zemlje ili ga privodi u kazino? Da ga češljamo safeta. Znači, Aleksandru Vučiću i svim ti njihovim safetima. Znači, evo sad ću ponovo da im kažem. Mi mirno nećemo gledati to što se radi. Ti od ove zemlje misliš da praviš Kolumbiju. Vidim šta je nameračio. Da nam šalje bihalije zamene za velju nevolju, da nam prete pištoljima. Pa kako se to zove? Ko hoće da čuti, nek čuti, mi nećemo, tako još jednom poziv svima, pre svega da ne čute, ljudi se plaše da ostanu bez posla, ljudi se plaše safeta. Koga očeka, ili idete u Žagubicu? Pa da, naravno, jer i Narodna stranka je juče također bila prisutna, dvoje naših narodnih poslanika. Bili su Dveri, bila je cijela opozicija bila juče. Opozicija i ovo što kaže gospodin Jovanović Ćuta vezano za taj protest, naravno, pa to su stvari u opoziciji, sada mi možemo da sednemo da razgovaramo o raznim tehničkim stvarima, ali ovde nije pitanje ni da li ste levica ni desnica, juče bilo je raznih poslanika prisutnih u Žagubici, kao što kažem, bili su i poslanici Narodne stranke, Miki Aleksić i Ivana Parlić, i bit ćemo naravno i kada ponovo bude bio taj protest. I postoje mnoge druge teme oko kojih možemo da postignemo saglasnost u okviru opozicije, ali postoje naravno i raznih problema tu. Pa da, da neće Safet Pavlović biti ujedinitelj opozicije. Sigurno. Ili hoće. Pa on, znači, te stvari koje se dešavaju i ta bahatost, videli ste juče kako ljudi koji su se skupili da protestuju i da pokušaju da sačuvaju i svoju sredinu u kojoj žive i da se pobune protiv takvih upravo dešavanja, on je stao bahato na stepeništu sa tim njihovim batinašima i kriminalcima zapravo. Šalje poljupce ljudima tu, pokazuje tu jednu bahatost da ga ništa ne zanima, ali da li je bila poslanica iz leve ili desne opozicije, ove ili one, to juče nije bilo važno i to je video gospodin Ćuta upravo. E, ali bit će važno oko nekih drugih pitanja. I evo sad da vas pitam, predsjednik je rekao, evo, dobit će izbore na jesen ili na zimu, juče danas saznaje da će to biti neki novembar, možda i oktobar. Bobane, verujete li vi da će biti izbor ili je ovo bačeno sad da bismo pričali? Da, kažete i izbori. Ja moram da se u 30 sekundi osvrnem na ovo. Ako su ovako narodni poslanici juče prošli u Žagubici, možete da zamislite koliki je nivo političkih sloboda u toj Žagubici. I kako onda mi da pričamo o izborima, jer ako narodni poslanici koji su najviši zakonodavni organ, to je deo najvišeg zakonodavnog organa vlasti, ih udaraju, šikaniraju, vuku, a možete zamisliti kako izgleda opozicioni život u Žagubici. Vrlo verovatno i ne postoji. I svaka čast tim nekim hrabrim ljudima koji su se usudili da uopšte i organizuju taj protest, i onda mi pričamo o nekakvim izborima koji bi trebalo da budu pre svega slobodni i pošteni. Tako da ja sam... U stvari da bi Žagubica došla kao dobar uvod u ovu temu. I mi, nažalost, u Beogradu ne znamo kako se živi po ostatku Srbije. Evo, jutros je profesor Radonjić spomenuo onu priču iz Pećinaca, evo je Žagubica, ja sam siguran da u svakom mestu i što manje mesto, to je kontrola i maltretiranje običnih ljudi veće. I ajte se, vi tu sad bavite opozicionim poslom ili kada neko, na primjer, od mojih kolega kaže opozicija nema program ili što ne idu od vrata do vrata i po terenu, pa ovako izgleda teren u Srbiji. Zato što ih ovako dočekuje. Tako je, i zato što je ovo, kao što je Ćuta rekao, manje više Kolumbija, gde imate lokalne šerife koji očigledno ne prezaju da koriste i oružje i ljude iz Beograda, da ih plaće i tako dalje i tako dalje. Dobro, ja mogu da se vratim na vaše pitanje izbora. Izbora će biti onda kada oni budu odgovarali onome ko o njima odlučuje. Znači, mi imamo većinu i u Beogradu i na nivou Republike Srbije. Izbore će biti samo ako tom čoveku koji odlučuje o njima se oni budu isplatili. Da li tom čoveku odgovaraju da budu na jesen? E sad, ja mislim iskreno da ne. Ne vidim šta može da dobije na jesen. Na proleće naredne godine on ima redovne lokalne i pokrajinske izbore, lokalne u gotovo svim opštinama i gradovima u Srbiji, i tu bi mu već odgovarali.
iz dva razloga. Jedan je da pokrije ovakve tipove i žagubice, a ima ih svuda, u smislu da izbori ne budu samo o lokalnim temama i o lokalnim liderima, nego da ne bude taj Safet Pavlović, nego iza njega bude Aleksandar Vučić. Iz tog razloga mu trebaju vanredni izbori i on ih je raspisivao uvek unazad godinama. Setimo se, 2016. smo imali lokalne izbore, zajedno s njima vanredne parlamentare, nijako smo vanredne parlamentare imali 2014. I sa druge strane, zašto bi on pustio da ti lokalni odbori rade samo za sebe, za te neke svoje kampanje, hajde da to mogu da rade za njega i da dobiju 4 godine. Danas je juče objavio tekst gde je rekao da u novembru će raspisati redovne lokalne i pokrajinske izbore, ne može da ih raspiše u redovnim rokovima. Mislim da je prvi mogući termin za raspisivanje izbora početak marta naredne godine, tako da taj tekst iz danasa nije činjenično tačan u tom delu, a mislim da mu se potpuno ne isplati da ti predsednici opštine i gradonačelnici podnose ostavke pa da se ide 6 meseci ranije na izbore, a postavljam i pitanje šta bi dobio. Ja bih rekao da bi on imao manje glasova nego što imao prošle godine, da bi oni koji mu najviše smetaju u ovom trenutku, a to su konzervativne i nacionalne stranke, dobile još više mandata nego što su imali, tako da ne vidim razlog zašto bi on izbore raspisivao 6 meseci pre ovih redovnih, lokalnih i pokrajinskih. Ali upravo ih opozicija traži sa stanovišta legitimiteta. Evo citiram Tadića juče, koji kaže: sa ovakvim agendama nisu izlazili na izbore pre godinu dana, ajde sad jasno se izjasnite oko sporazuma. Da li vi mislite da će, da li vi tražite izbore i da li verujete da će ih biti koliko već na jesen ili zimu, kako obećava predsednik? Osnovni cilj jeste razdvajanje izbora. Znači, sve varijante u kojem su izbori spojeni su gubitak za opoziciju. Znači, da se insistira da se razdvoje izbori u Beogradu, kao što je obećao Đilasu. To obećao Đilasu. I sad vidimo Đilasa koji govori, ajmo zajedno izbore parlamentarni i beogradski. Nikako parlamentarni i beogradski izbore zajedno. Beograd odvojeno, parlamentarni odvojeno, idu redovni, lokalni izbori sledećeg, sve odvojeno. Ako nećeš, idi sam na izbore ili će se stvari rešavati negde drugde, a to je ulica, s obzirom da mi ovdje imamo, ajde, Kosovo je jedna stvar. A nama se Kosovo dešava sad trenutno u Žagubici, u Gornjim Nedeljicama. Znate šta će se desiti gore sa Homoljem? Nestaće. Nestaće. Jer tamo gde su reke, tamo je Nikola Petrović. Vidim sad neku aferu gde se spanđao s nekim Krimusom svetskim, nemam pojma, sad sam vidio. Tamo gde su reke, tamo je Nikola Petrović i mali hidroelektrane. Tamo gde je litijum, evo vidim sa zapada, evo vidim šta govori ovaj naš ambasador Mutavi u Vašingtonu, da je za litijum, samo malo, tamo gde je zlato i srebro, evo Dandija, 15% teritorije naše predviđeno za prekopavanje i razaranje, a narod da se seli, i zapravo ideja da mi nestanemo, jer tamo gde nema ljudi, pojavljuju se ovi likovi koje sam rekao. Da li će te teme o kojima pričate biti važnije od teme Kosova, sankcija Rusije, sporazuma? Biće jednako važno. Biće jednako važno, jer posledice svega ovoga što se dešava na terenu u pitanju rudarenja i naši prirodni resursi i Kosova su isti. Tamo narod beže od bombi i od šiptarskih terorista. Ovde će bežati od Rio Tinta i od Aleksandra Vučića, kojima su oni strateški partneri, i lepo stoji u tim projektima za potrebe iskopavanja zlata, litijuma i svega što znaju, napipali su sve. Potrebno je relokacija stanovništva. Eto, to je cela naša priča i oko toga će se ujediniti, oko toga će se ujediniti i levi i desni. E pa, ajde sad ćemo da imamo. Narodna stranka traži referendum, ali ajmo o izborima, dakle, da li... To je povezano. Kako? Pa, zato što mi smatramo zaista da je ovo pitanje, to kada se kaže da ni Srpska napredna stranka ni ostali na izbore prethodne nisu izlazili, odnosno jedan deo ljudi nije izlazio sa ovakvom idejom oko onoga što je dogovoreno u Briselu i na Ohridu, i da su zapravo i Srpska napredna stranka potpuno promenila svoju politiku prema pitanju Kosova i Metohije. Ali što se tiče samog sporazuma, mi smo predložili da na jedan jedini legalni, demokratski i nenasilni način pokušamo da ovo rešimo raspisivanjem referenduma, gde bi se narod izjasnio o ovom sporazumu, francusko-nemačkom sporazumu.
Ali da vratim sad nećemo o referendumu, pošto tu ste nekako usamljeni. U stvari niste, vi niste isto podržani. Ja podržavam svaki referendum o kišnim glistama. Gde god ima problem, nek narod izađe. Kao u Evropi. Niko ne može da u ime naroda odlučuje i da donosi odluke i ja znam da je gospodin Ćuta podržao taj referendum. Pretpostavljam i da se Boban slaže sa tim da narod treba da odlučuje, jer niko ne može u ime ovog naroda da donosi odluke, pogotovo ne jedan čovek o ovako važnim pitanjima. I pogotovo ne stoji ta argumentacija koja kaže... Da, tu postoje argumenti, sad ne bi da nam ode tema da se onda skide odgovornost i sa Vučića i šta ćete ako se manipuliše javnošću na taj način da odgovor bude... Ali nema skidanja odgovornosti jer ne može niko da donosi u ime naroda takve odluke. Pa pazite sada. Pa što ne izbori onda? Zato što ovo je vrlo jasno pitanje koje glasi. Zato što je to sada par excellence političko pitanje. I zašto bi sada se reklo da se skida ili se neko skriva iza naroda? Pa pogledajte u Engleskoj. Šta? Narod ne zna, Vučić bolje zna od naroda. Pa u Engleskoj je narod odlučio da izađe iz Evropske unije. Jel' tako bilo? Bio je Brexit. Odbacili su ustav u Francuskoj, čini mi se, i šta narod je lošije znao od političara. Pa ne mogu političari da znaju bolje od naroda. Narod najbolje zna šta treba činiti. Dobro, šta je neće verovatno da će biti izbor ili da će biti referendum? Ja se nadam referendum. Vi se nadate, a kako vam stvari izgledaju? Pa, zato što izbori su deo jednog političkog inženjeringa Aleksandra Vučića, da li mu oni odgovaraju u novembru, u oktobru, u martu i tako dalje, zavisnosti kada on očekuje da će osvojiti više glasova. Na referendumu, to je jedini način da politika Aleksandra Vučića bude poražena, zbog toga što po ovom sporazumu 80% građana, više od 80% građana, ogromna većina građana je protiv ovoga što radi Aleksandar Vučić. I to je odličan način da politika Aleksandra Vučića bude poražena na referendumu. Pa da, ali koje su šanse da bude organizovan referendum? Pa ogromne su šanse da bude organizovan referendum. Ja bih voleo da bude organizovan. Ja sam se upisao tamo da me kontaktirate, ja dođem da potpišem, ali ja siguran da Aleksandar Vučić će da učini sve da do referenduma ne dođe. Zato što on ne odgovara. Tako je. I meni se svidela, ja sam bio dosta skeptičan kad je Narodna stranka izašla sa tim predlogom. Bio sam, kao što sam rekao, malo pre za izbore. Ko što nemamo slobodne izbore, teško da ćemo imati i slobodan referendum, ali mi se sviđa njihova argumentacija gde oni kažu, ako postoji jedna tema na kojoj će neko da kaže, ne mogu da glasam za otcepljenje Kosova i članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, to je ova tema. Tako da se meni sviđa, ja siguran će Vučić uredi sve da ne dozvoli da tog referenduma bude pa čak... Ali može da se manipuliše pitanjem referendumskim, imali smo... Kada su oni pokrenuli narodnu inicijativu za raspisivanje referenduma, oni definišu pitanje. Ja se plašim, s obzirom da znam gde živimo, da ako oni dođu, na primjer, da skupe 95.000 potpisa, da će Vučić samo inicijativno da raspiše referendum sa drugačijim pitanjem i pitanjem koje bi njemu odgovaralo. Ili će da raspiše izbore, raspusti Skupštinu i u tom smislu nisam siguran da Narodna stranka može to da istera do kraja, ali mi je mnogo žao što, na primjer, samo Ćuta to podrža od svih drugih stranaka. Ovde se čak ne radi o pitanju kako bi neko glasao na tom referendumu. Nego svi pričamo da Aleksandar Vučić donosi sve odluke u svom kabinetu na što nema pravo. Znamo da u Skupštini sede njegovi poltroni i da neće ograničiti njegovu vlast. Vi suštinski preko referenduma možete da ograničite vlast Aleksandra Vučića ili na ulici kao što je njegova vlast ograničena povodom pitanja litijuma. Ja sam i za jedan i za drugi pristup. Pitanje litijuma je u jednom momentu zaustavljeno na ulici, a onda se ušlo u priču o narodnoj inicijativi. Ja bih voleo da sam video složnu i zajedničku opoziciju koja želi da ograniči vlast Aleksandra Vučića, pa glasite za što hoćete, to me ne zanima. Ali ovako ste vi praktično predali čoveku koji nema nikakvu nadležnost da tome odluči i kažete pa on je prihvatio, aj mi sad da se bavimo nekim drugim temama. Znači, ja volim vaš naslov opozicija ljubav iz početka. Ovde imamo opozicije, i to ne dve, mnogo opozicije imamo. Ja ne znam zašto nisu mogli oko toga da se organizuju. Zamislite, 10-12 parlamentarnih stranaka bi mnogo lakše izvelo ovo što sad pokušava samo Narodna stranka. Okej. Svi problemi, Vučić bi uzurpirao... Da li ste pozvali i ostale stranke da vam se pridruže u inicijativi, koliko potpisa imate? Da, ako da završim. Znači, meni je ideja dobra, njihova argumentacija je dobra. Ja sam očekivao da će ići na neku drugu stranu, ali dobro je sve, ali mislim da neće uspeti, ne zbog njih, nego zbog Aleksandra Vučića, što će on da aktivira neki drugi mehanizam, sve ne bi li sprečio ovo. Kontrareferendum. Tako je. Ili kontrareferendum i kad kažu bolji izbori,
Znate, neće Vučić dozvoliti da centralna tema u izbornoj kampanji bude Kosovo. On, vi na Pinku niste čuli član 4 ovog sporazuma. Ja mislim da ga niko nikad nije naveo. On će pričati o platama, o putevima i tako dalje i tako dalje. I izbori neće sprečiti ovo. Samo mogu možda malo da mu poremete situaciju u parlamentu, ništa više od toga. Ali i samo da se nadovežem kratko, znači, referendum je, kao što sam rekao, jedini legalni, demokratski i nenasilni način za zaustavljanje ovog sporazuma i za otpor Aleksandru Vučiću. Ovo što se dešava u Žagubici, to je ulica i to je nešto što, ako ne želite da se narod izjasni, ako ne želite na referendumu da narod odbaci ovako, pošto je većina naroda protiv ovoga, onda će se dešavati ulica sve više. I ovako ovo što se dešava sada u Žagubici je posledica toga. Dobro. E sad, Boban je postavio na svom Twitteru jedno pitanje. Sad izlazimo, sad idemo na ovo šta deli linije razdvajanja. Da li oni iz opozicije koji podržavaju francusko-nemački sporazum prave vladu sa ostatkom opozicije koji su protivnici sporazuma ili sa Vučićem, ili propuštaju priliku i ide se opet na izbor. Uz hipotetičku situaciju da sadašnja opozicija ima više poslanika nego vlast. To mi zvuči kao pitanje na nekom prijemnom ispitu za fakultet. Ne, vrlo je jasno šta je pisao što je da kaže. Što sprečava nas da se ujedinimo? Mi decenijama kukamo ovde i opozicija, ne može se ujedini, može se ujedini, svađa se i tako. To ne zavisi od Vučića. A vidimo šta zavisi od nas. I nama Vučić kriv što ne možemo sednemo i se ujedinimo. I da kažemo, ok, i levi i desni imamo jedan cilj, da srušimo ovu vlast. I to će se desiti samo tako. I da zaboravimo na to sad, da sprovedemo te izbore, da mi srušimo ovaj režim tako što će ujediniti i Boško i ovi najveći levičari sa tom idejom, sa tim zadatkom, pa kad se deseti izbori, kad Vučić ode, e onda vi vidite ko je za priznanje Kosova, ko je levo, ko je desno, manite, ali da bi se to desilo, treba neko da želi to. Evo što se mene tiče, već ću sad da sednem sa svima iz opozicije i da napravimo jednu kolonu, hajde da srušimo ovu vlast. I to će samo tako da se desi i nemoj da kukamo mi na Vučića zbog toga, za to smo krivi svi. Ako neko hoće da menja vlast, to će da uradi, druga opcija ne postoji. Da li Narodna stranka može sad ponovo da sedne za sto? Evo poziva Boris Tadić sve da sednu i da napravi blok sa ovim ciljem o kojem gospodin Jovanović priča, a da za tim stolom sedi i Đilas. Pa, odgovor je tu vrlo jasan iz razloga što je Ćuta tu sad postavio ovu liniju razgraničenja. Da li vi zaista ozbiljno hoćete da srušite režim Aleksandra Vučića? Što znači šta poručujete? Što znači da to ne može da podrazumeva da vi sa tim režimom sarađujete i da pokušavate da pravite dogovore i da jedni drugima dajete duple pasove, a onda da sednete sa ostatkom opozicije i dogovarate. Ne trebaju nam trojanski konji u okviru tog rušenja. Znači ne možete. Tumačim da nećete smatrati ga trojanskim konjem. Pa da. Zato što, ali pazite, to nije sad moje smatranje samo na osnovu mojih ličnih preferencija ka tome da li se on meni dopada ili ne. Ovo što kaže Ćuta, da li je levo, da li je desno, ako je protiv Aleksandra Vučića, ako je za rušenje ovog režima, možemo da sedemo da razgovaramo sa svima. Zar je važno da li je levo ili desno? Juče je bilo važno u Žagubici da li je levo ili desno neki poslanik ili bilo važno da li je protiv Safeta. Ali ne može da budu poslanici tamo koji se dogovaraju recimo sa Safetom i oni kao tu sad malo glume opoziciju, a malo sednu sa Safetom da se dogovaraju. To se desilo na republičkom nivou. Pazite sada, kad su se desili ti, sad neću se vraćam toliko u istoriju, ali vam je jasno... Dobro, jasno mi je vaš odgovor. Dakle, za tim stolom nema mesta za... Za one koji su spremni da sarađuju sa Vučićem. Zato sam i postavio to hipotetičko pitanje, jer meni odgovor na to pitanje bi mi mnogo govorio. Jer je Đilas juče rekao, spreman sam sa onima koji su za Evropsku uniju. To je njegov odgovor. Ima jedna anegdota, to je anegdota, nešto se desilo, a volio bih da spomenemo. I samo jedna važna stvar. Ja evo 5 godina pričam da dok se opozicije svađaju, Vučić odlučuje o svemu. I o Kosovu, i o litijumu, i o gej paradi, i o Evropskoj uniji, o svim onim stvarima gde se linije rascepa po nekim pitanjima, dominantno se o njima raspravljaju opozicije. To je po meni pogrešno. Pogledajte sad otprilike rejtinge. SNS i SPS imaju 60, znači opozicija ima 40.
Znači, treba još 10 da dođe u priliku da ima većinu, a odnosi među njima nikad gori. I sad ovo što sam želeo da kažem, a nisam imao prilike do sada, pre jedno mesec dana je bila emisija Utisak nedelje, gde su bili gosti Borko Stefanović i Miloš Jovanović. I ovdje sad, Radonjić između njih. Tako je i ne posto... Znači, vidite, u narednih 10 godina neće biti prilika da Borko sam napravi vlast bez Miloša Jovanovića ili Miloš Jovanović bez Borka. I Borko koji optužuje Miloša Jovanovića da je ekstremista. Vidite, da je Miloš Jovanović stvarno ekstremista. Obesio bi ga u sred tog studija, da ne kažem za šta, da visi narednih 120 minuta emisije, či ja ne mogu da verujem da se u opoziciji ljudi međusobno optužuju da su ekstremisti. Pritom, kako možete kažete, Miloš Jovanović i DSS-u koji sede u parlamentu, nisu imali ni jedan nasilni protest oko Kosova, kolege su vam opozicionari, znači vi ste od te emisije napravili front između, na primjer, SPA i DSS-a, koji je nemoguće da se zakopa. A evo, Cvjetin Milivojević... A do vlasti nema šanse da dođu jedni bez drugih. A Cvjetin Milivojević kaže da je to Vučić baš hteo. Sad, ja ne znam da mi se... Tako je. Znači, Vučić želi da se opozicije svađaju. I očigledno mu to ide jako dobro. Ja razumem, i opet kažem, i Stefana, kome smetaju neke potezi drugih. Meni evo smeta ovo što je Borko uradio. Ja nisam mogao da verujem čemu prisustvujem tog momenta. Ali ja mislim da svi moraju da znaju. Ok, možda ne moraju da idu na jednoj listi. Ja sam zagovornik jedne liste i volao bih da se to desi i mislim da će to morati da se desi, ali opet nemojte da budete najveći neprijatelji jer ne postoji šansa da smenite vlast bez da svi budete zajedno, makar u nekoj formalnoj vladi. I sad svi pričaju o nekakvom crnogorskom scenariju, pa evo, pre 10 dana i Mandić i Dritan i svi zajedno su slavili pobedu jednog predsjedničkog kandidata jer su imali jedan jedini cilj. Hajde da skinemo čoveka koji je 33 godine na vlasti. Da, da, ali koliko su ideološke razlike među njime? Su li oni svi proevropski orijentisani? Dakle, mi ovdje imamo desnicu koja je za Rusiju, nije za Evropsku uniju. Pa, prije izbora su svi bili, to jest svi su bili po znacima navoda za Rusiju, odnosno niko nije bio za uvođenje sankcija Rusiji osim koalicije zajedno. Znači, oni jedini imaju pravo da pričaju i mene mnogo nervira priča o tim sankcijama i sve stranke koje su promenile stav odmah nakon izbora, ali to, ma džaba, mogu ja ideološki da budem ne znam šta. Niko od nas, mislim, ja neću sigurno, ali niko ni od njih neće odlučivati o bilo čemu, bilo ideološko pitanje ili ne, bilo tehničko pitanje ili ne, dok je SNS na vlasti, pritom SNS nije demokratski na vlasti. Čajte, prvo se izborite za demokratiju, baš me briga šta su vaše političke preferencije i ciljevi. Đilas neće odlučivati u Evropskoj uniji dok se vlast ne smeni. Miloš Jovanović neće ili Dveri ne mogu da uđu u savez sa Rusijom dok god je Vučić na vlasti. A da li ovo što se dešava u parlamentu, gde su sad svi ti koje sad navodite da će biti potrebni jedni drugima, i ovaj tehnički dogovor, kako ga zovemo, tehnički dogovor o radu parlamenta, i predlozi opozicije o zakazivanju sednica, kako treba da izgledaju. Dakle, to taj skup jedan nešto znači. Da li on može da preraste u nešto više ili to samo... Meni to zvuči kao tehnički pregled. Šta to znači tehnički dogovor? Pa evo već kako zvuči nekako mehanički. Da ne gubimo mi vreme. Evo, Boško, ti, evo ovi najveći levičari, Zelenović, koga tu ima, ne davimo Beograd, evo gospodin Čičao i četnici sa Ravne Gore, Jovanovićevi, evo Milica Zavetnica, evo Đilas ako hoće. Ko hoće da dođe i da se dogovori? Da idemo u jednu kolonu s jednim ciljem. Hajde da ga srušimo, taj hoće da menja nešto. Ako nećete, svađajte se, radite šta znate, mene ta priča ne zanima. Za to vreme je potrebna zaštita ljudima na terenu, od Eskobara, ovih Safeta, i potrebno zaštitimo ovu zemlju. Jer mi ćemo nestati svejedno. Svađali se, za 50 godina nas neće biti. Ljudi ovde još uvek žive u ovoj zemlji. Od te zemlje je potrebno zaštiti. Mi moramo prvo da zaštitimo našu zemlju, da nam ne raščerupaju ono što je naše. Jer osnovno pitanje, a čiji je taj litijum ispod Jadra? Čiji je zlato u Majdanpeku i Boru i sad na Homolju? Da nije možda Dandijevo. Da nije možda glas ruski, jeste, da mi zaustavimo ove procese, jer ovo što ćemo mi prisustvujemo je nestanak, poslednji čin. Dok se mi ovdje zamajavamo ko će s kim da sedne ili neće sedne, mene ta priča ne zanima.
Pozivam sve da se vidimo u Žagubici. Pa vas ne zanima, ali podaci i računice, evo, koje čujemo od Bobana, evo, koje mogu i da pročitam ovde po novom istraživanju, stvarno govore da... Čekajte, sad treba se konjemo za 3-4%. Mene ne zanima priča o nekakvom cenzusu. Ja nisam došao ovde da za 1-2% se cenkam. Ljudi, ako hoćete, slušamo Vučića, da je sednemo i da to uradimo. Ako ne, nek radi svako svoj posao. Zato što... Pa da, htio sam da kažem da na jednu pozitivnu stranu, znači mi smo, da kažem to, predložili priču o referendumu i krenuli u tu inicijativu, podržano se Ćuta, krenuli smo to da radimo, mislimo da je to način na koji može da se suprotstavi na referendumu politici Aleksandra Vučića, ali treba posmatrati i jedan drugi ugao, to je s obzirom da naredne godine nam dolaze lokalni izbori, a iz ugla sada saradnje političkih aktera. Ja verujem da opozicija može u raznim mestima u Srbiji da napravi odličan čak i pobednički rezultat ukoliko budemo pametno uspeli da trasiramo put ka tome i uspeli da sarađujemo. Ja verujem da ljudi na lokalu mnogo manje vide te razlike o kojima mi govorimo ovde na republičkom nivou i iz tog razloga treba videti gde je potencijal za opoziciju u tim mestima za pobedu režima Aleksandra Vučića. Na lokalu biste mogli i sa ovima sa kojima ne biste na republiku? Na lokalu, što se tiče Narodne stranke, naši odbori imaju autonomiju da sarađuju sa političkim strankama zbog toga što oni znaju na lokalu najbolje kakvi su ti ljudi sa lokala. I ja verujem da u svim tim strankama su ljudi protiv Aleksandra Vučića i da oni mogu na lokalu da sarađuju apsolutno da se ovaj režim... Počinemo od početka na lokalu. Da krenemo od lokala i iz početka. A šta ćemo sa Beogradom? Dakle, pa i Beograd je neki lokal, je li tako? Cvjetin Milivojević jutros kaže otkud sad parlamentarni izbori? Ko uopšte, kome su potrebni, šta će, potrebni su samo beogradski izbori. A vi kažete... Ja mislim da izbor u Beogradu čak neće biti do redovnih 2026. godine. Mislim, dogovor između vlasti i opozicije, dela opozicije, bio izbori u prošlom septembru i u martu ove godine. To je prošlo, tu nema ništa. Znači, ja se opet vraćam na to kakva je pozicija ono ko izborima odlučuje. O njima odlučuje pod jedan Aleksandar Vučić, pod dva, ja bih rekao, i Aleksandar Šapić. Meni deo je da se Šapiću na izbore ne ide, da je on započeo neke velike projekte na ovaj ili onaj način i da on o izborima ni ne razmišlja. Aleksandar Vučić ne može da smeni Šapića pa da ide u nekakvu kampanju protiv svog gradonačelnika, tako da tu odlučuju dva Aleksandra. Ali realno, Beograd je nagazna mina. U Beogradu može da se izgubi potencijalno vlast. Zašto bi Vučić raspisivao izbore? Ako bude izbor u Beogradu... Pa što je obećao, ali... Ne, ako bude, Nataša, da li biste vi uradili nešto što ne morate, a znate da ćete da izgubite? Ajte čisto racionalno da gledamo. Ne, ja sam sad bila ironična kad sam to rekla, nego tražim vijest. Ako izbor u Beogradu bude, biće ih samo, što onda znači da su prvo Šapić i Vučić postigli dogovor, a drugo, da ne postoji nikakva šansa da opozicija na njima pobedi. Znači, prilika za Beograd je bila prošle godine, opozicija je imala više glasova, lošim nastupom, odnosno dozvoljavanjem da neke liste ostanu ispod cenzusa, to nije materializovano u broju odbornika. Na onom nivou 55-55 nije bilo ili je bilo bušenja da se napravi nekakav ozbiljniji van institucionalni pritisak. To je prihvaćeno uz Vučićevo obećanje koje zaista niko ne može da uzme za ozbilj. Jer da li je moglo da zaliči, dakle, Birnova vest o sad najnovijoj aferi, posle ćemo se uključiti u konferenciju za novinare Kent Karta, dakle, o nuđenju drugih poslova, mita, firmi od strane grada, samo da se povuku iz posla. Da li je to moglo da zaliči, evo ga, ovaj trenutak kad će Šapić morati da bude sklonjen? Kao kap koja preliva čašu. I sličnih stvari, ja sam čak ubeđen da Goran Vesić i dalje ima ozbiljan upliv u sve stvari koje se dešavaju u Beogradu i ako me pitate da li pretpostavljam koje eventualno neke stvari u poslednje vreme pokrenuo za koje bi očekivao da ih pokrene opozicija,
one su došle nekako iznutra, iz gradske uprave. Ja siguran su to neki ljudi Gorana Vesića, jer on i dalje ima ozbiljan kompleks od toga zašto on nije novi gradonačelnik, bio kandidat, a onda i novi gradonačelnik. Mislite da je njega to procura? Kažem, pretpostavljam, ali sa druge strane, verujte mi, mislim, znate vi kakvih smo mi sve ovde afera imali, mislim, ovde imate aferu Krušik, pa nisu bili raspisani, mislim, za mene je Krušik onako vrkunac. Pa dobro, ali kad se hoće, onda se nađe se povod, vi se smeškate. Aleksandar Šapić može bude gradonačelnik Beograda samo u državi Aleksandra Vučića. Tako je. To je to. Znate šta je naš osnovni problem ovde? Što između scenarija Južnog vetra i stvarnosti nema nikakve razlike. Južni vetar nije fikcija. Mi živimo tog Magaša i te likove iz tog svaki dan. Deo te priče je i Aleksandar Šapić. Ja sam imao prilike da se upoznam s njim. Ne želim da prepričam taj razgovor možda neki drugi put. I tako dalje. To samo ovde može, isto kao i Brnabić, to samo kod Vučića možda bude premijer, takvi likovi. Tako mi nemamo problem ovde šta, kakvi su projekti. Hvala vam, ne znamo kad će izbori i da li će, ali znamo da će Žagubica, ali znate kad će? Rekli ste posle Uskrsa. Žagubica posle Uskrsa, cela opozicija, da počnemo ljubav iz početka, da sklanjamo to zlo, tog zlikovca, Safeta Pavlovića. To nam je zadatak. Da pomognemo ljudima, tamo ljudi to nas traže pomoć, tamo očekuju poslanike da im pomognu. To je život, a ne nekakva fikcija. Hvala vam što ste bili gosti teme jutra. Bila je ova naša tema jutra, ostanite uz Novi dan.